Nalazimo se u... Trenutno se nalazimo... Školskom u... dvorištu... Školskom dvorištu predgrađa... Njujorka. Beograda, tako da znači da temperatura trenutna 23 stepena, duva severozapadni vetar, brzinom 3 metra u sekundi, tako da se ne predamo u prvoj rudi. Gdje si baleru? Šta mi radiš? Ono, sve zavisi. Jednog dana sam prešao ulicu, bilo je tamo dobar dan, prijetno. E, ovo je nekad zdravo, bilo... Ovo su naše ulice, korače. E, tu je pao Tomahawk. Evo, tu. Evo, tu je pao. Kroz udarni, ova vrata. Udarni NATO. Eto, štetili nas, razorili. Razorili. Razorili predeo srbijanske čete u Kragujevcu. 22 mine puta, ne pitaj me kako je mi malo sela da mašine. Pa, htjela da me stabanom mine udarila me s petom u potiljak. Ovde... I šta se desilo tu? Kada ste vi čuli detonaciju? Pa pre jedno 7 do 8 časova. Odjednom je odjeknula... Odjeknula detonacija jaka, tako da mi uši poče da bi zuje, a glava počela da bi vruji. Evo pogledajte, ono, gredu su razoreni sve do greda, jedna do 150 i nešto kilograma, ako ne više ima i 600. Koliki kratež je napravila bomba? Evo ovdje ostaci od bombe, tako da znate od bombe. Aha, a ovo su ovi naši oborili, ovaj njihov avion? Ostaci od svega što su razorili, tako da znate da se ne predemo tako lako, teramo da sve obnovimo i da napravimo da se obnovi sve kako mora. Aha. Dok ne dođe majstor Bora i njegova ekipa da gleda o čemu se radi i o čemu se ovdje gradi. Sagradit ćemo visoko, udarno, ovaj ovako, u ovom predjelu pogledajte ovaj visorav iznad do 40 i nešto metara. Znači, ovo su sve ostaci... Ostaci od toga, evo, od bombe smo izvukli... Ovo je od F-117A! Od bombe smo izvukli... Evo, pogledajte... Od bombe... Aaaa... Kada je eksplodirala... Sve! Sve si se svažio! Vidite me! Naše to lice! Da je to do... Da je to izveli... Kako, molim? Šta smo išli? Kada ste vi primijetili taj letići objekat? Pre neki dan desilo se ta situacija, evo još jedna, gledaj, razorena ova do 2 metra, tada je eksplodirali nije, evo unutra, baratno, pa gledajte ovdje unutra. Punjenje, pa da. Sve je na ono, od tih bomba, vidite kakvi su, do metar i do više one manje. Znači NATO nas je oštetio. 120 mm i do one neke su našli sa dopunski punjenje smo otklonili, ali razorili su ceo deo, tako da je to sve žalosno i jadno. Plače mi se, vidite koji sam tužan, tršao ne spavam 2 dana ovdje, te cigle pomiram, radim. Pa da li ima povređenih? Sad sam po cijepom, pogledajte. Da li ima povređenih? Od posla. Da li ima povređenih? Imamo povređenih sreće, ali našli smo povređena 4 goluba, tako da se ne predemo tako lako. Preveli smo i zadali im, mali je, ovaj zglob mali je izvio. Tako da se nalazi u boli sive nadaće da joj odnovimo da letu visoko. I da možda gledaju duboko. Pita me kako će da stane tamo dok li zora ne svane. I tako kažem, moji golube, moji golube, moji golube, moji golube, na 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 na. I šta sad planirate vi s ovim? Razmotrit ćemo još neki par dana i obnovit će se, uglavnom bit će biosala, bioskopske, obnovit će se sala za teretanu, aha, sporta. Samo malo da snimimo. Trenirat će se, karate klub bit će obnovljen do 50 i nešto metara od ovih narednih prosječnih urednih gradilišta. Sagradit će se mermena sala. Sve obnovljeno, u tom dijelu pregleda i izvisit će se do narednih 22 metra zbog košarke da ne bi slučajno kad je neko visok udario čelo u plafonom. Mi omodemo mahi do 2,5 metra.
Ne ste pojma, sportski tipovi. Pa gde je taj krateš? Gde je taj gde je pala bomba? Da li je to to? Da li je to? Evo, ovoj rupi baš ovde u ovom delu. Razorilo se ovaj deo, tako da je tu ona dobila na ulazni vrata, razorila je u... Znači, kolika je to razorna moć? Rupa ko šupa. Da su čak popucali prozori na obližnjoj zgradi. Popucali su. Pa šta je rekla Republika Srbija, opština Vršac? Šta je rekla? Srbija tri prsta. 1, 2, 3. Udarajmo bratstvo, jedinstvo, branimo se tako da se ne predamo tako lako. Srbija pozdrav. Josip Broz Tito. Obnavljamo. Dići ćemo, sagradit ćemo. Ovo je bunar, znači da... bunar nam je ostao sačuvan. Znači tako sreća. Da možemo da se normalno dok gradimo. Imamo tekući bunar vodenih izvora, tako da pijemo vodu dok radimo. Čista voda? Čista voda izvorska, sa planine izvire, evo naredni 144 metara nadmorske visine. Sa planina snimamo ovaj deo, sve oštećeno, jednako pogledajte onom delu, tako da znate u prideru glada, nalazimo se. Ali uglavnom, bit će sve. Znači, pre oko 8 časova je bomba udarila i... Bomba je udarila i razorila sve to što se eto ostali ostaci. Ne pitaj mi kakvi su tada bili znaci. Povređenih nema. Nema, samo eto par golupčića i neki vrapčića, ali dali smo i da ih obnovu sa ovih 2008. godine, da je napravo kao kompjuterski leteći komarci. Pa da budu i oni malo da ih pošaljemo u udarne snage, partije. Amerikanaca da im pošaljemo jedno 2-3 udarne ruske detonacije, pošto smo mi...